ja kad nemam ni noktiju, pa nemoj ne Bogu. To Boga mi napravi. Marka. Marka? Evo ovaj te li lobeti za glavu. Aj, odmah se veta. Evo ovaj veti za glavu. Pa nemoj. Imala sam ka juče. Pa juče je mal bio, vidi taj kako ti je lijep. To je probni gušć. Zasista ona boginja, ona tamo u... Znaš kako je, sad je ista ona... Ma iz ove serije što smo gledali. Kassandra, jel? Ma nije Kassandra, ona... Zad! Ostao je. Ne možem da ovo pa seri. Ali hvala mu za ovo boginja što je rekao. Dobro. Hvala. Jel, nije ti žena tamo? Ne, ona radi danas, ne gleda pa.